Dobrodošli na kanal. Prijavite se, klik na subscribe. Gledaoci realitija Zadruga 3 komentarišu kako je tenzija u Beloj kući sve veća, pa mnogi učesnici dolaze do tačke pucanja i završe na kapiji želeći da napuste reality. Tako je Ivana Krunić grebala da izađe, pa je Bane Čolek sprečio. A vidjeli smo i Draganu Miter sa Edisom Fetićem, a svi smo upoznati sa diskvalifikacijom Miljane Kulić. Međutim, od ove zadrugarke se to nije očekivalo, pa je sve iznenadila svojim ponašanjem. Naime, Nina Babić je lomila sve pred sobom, urlala i histerisala i na kraju završila na kapiji šutirajući je, pokušavajući da napusti zadrugu. Mnogi komentarišu da je to uradila u afektu jer se posvađala sa dečkom Mlađom, pa su kasnije i raskinuli. Ovaj klip je nekako izostao, pa su mnogi bili šokirani kada su ga pogledali, a najveći šok je bila upravo ova učesnica koja nije imala nikakve ispade ovakvog tipa.